Sustó, sustó. Sugar babes. Sugar babes. Hvala ti. Hvala ti na odvojenom vremenu. Koliko se već dugo jurimo za ovaj kao intervju? A Boga mi ima godinu, dve. Ima. Čak smo se jedno bili vidjeli, ja sam bio sa Ivanom Sajsi i njenom ekipicom i BKO-om, a ti si bila sa ovom nekom drugom plejadom ljudi, podsjetim, nije nebitno. I znam da su tu kao čuli, čujemo se kao. Da, mi toga, smo se, da, tačno, i od toga je prošlo ono, bar ono kao godinu dana. It's your boy Boogie in full effect. Nova tura plesnih intervjua, ovo su bili mali intro. Za mene dugo očekivana Jelena Sugar Jenči Radulović, to su sile neke titule. Tako je. Jedan mali devojčurak koji je izrastao u prelepu mladu ženu. Devojčurak koji je u plesu od jako malih nogu, žarila, palila i evo ja sam sad... Dok smo se ovdje malo časkali pre intervjua, saznali još neke mnoge lepe stvari koje jedva čekam ono da čujem ponovo u svim tim nekim svim tim nekim detaljima. Tako da, kaži mi kako se ples desio tebi u tom životu i zašto ples, a recimo ne znam, nešto drugo, neki popudaj, recimo. Pa krenulo je tako što moja mama je slušala hip-hop muziku, mama je slušala Eminema. Pozdrav za mamu! Da. 90-te, Pump the Jam, No Limit, mama je bila baš u tom džuska fazonu. Da. I onda sam krenula na latino plesove kad sam bila u osnovnoj školi. Imala sam neizbežni latino plesovi. Da, baš sam bila mala, tipa preškolsko sam već krenula na latino. I međutim, nažalost, plesna škola gdje sam bila, desila se neka tragedija u toj plesnoj školi. Devojka koja me trenirala je preminula, izvinjavam se za loš trenutak. Ali to je, mislim, sve imalo svoj put u smislu da sam ja prestala sa plesom. Mama je bila jako tužna i bila pozvala, ne, moraš da nastaviš da baviš plesom. Došla je Slađa, Dev Dance, u osnovnu školu. Slađa, moja breakerka, pionirka, nevjerovatno, brate. Delila je flyere, ja sam bila ta trećara ti osnovne. I donala sam kući taj flyer. Ti si beše sa Banog Brda, tako? Tako je. Nice. Spustila sam flyer na stor, ranac i kao seba da jedem, ne znam šta je bilo. I mama videla, mama za ruku, odvela me na prvi trening i mama me malih nogu učila da trebam uvijek da tražim, da pitam, da me ne bude blam da stanem u prvi red, da ne bude me blam da pitam kasirku koliko košta ovo i ono. I šta sam ja radila na prvom treningu? Oma sam stala prva. Znači, devojke kad dođu na trening, to sam gledala kroz sve ove godine, stanu u posljednji red. Ja da si ih betlala. Ja sam bukvalno stala u prvi red i htjela naučim koreografiju DADOŠ i tu je krenulo sve sa mojim plesom u Dev Dance. Čovječe, pazi, mislim, bio sam oduševljen svim tim stvarima, pazi, ti si čak nešto i osvajala tamo sa njima, tako neke je. Silne nagrade, prvenstva, zlata i tako dalje. Ja, nažalost, nekako ne mogu da te se setim jer sam ja sa Slađom, mislim, Slađa je bila kod mene još breakerka, pa posle naše druženje prelazilo u neko prijateljstvo i sve to. I onda se mi ti stvarno oduševila svim tim informacijama. Ja se tebe sećam, to je bilo Last Summer Jam, mislim 2011. Tako je. To su organizovali, mislim da je Bibi Viš i Anđelko. I ja sam tu tebe video prvi put i sam rekao, wow, rekao, ova mala Šuri jebate, ono klinkica, ono, znaš, i ono buklo detence, ali rekao, ova mala Šuri i naravno nisam se prevario, pratio sam tvoj posle rad i rast kroz vreme i pokazalo se da si ti posle izrasla jednog onako opakog zajebanog battle plesača. Da, tako je. Živjela sam za battle i battlevi su mi bili bukvalno sve na svetu. U smislu da uvek sam imala te neki borbeni stav u sebi i volila sam se takmičim i još tad kad sam počela na takmičenjima, 2009. sam bila državni prvak kod Slađe i tada se desilo da mi je ona rekla da uradim neku koreografiju za duo u solo delu, međutim meni se desilo mi se blokada i u tom trenutku sam ja iz koreografije samo sam krenula da igram svoje. I ona, čak u tom trenutku bilo ljuta, nisi me poslušala, a kao pobedila si, kao okej, donosim u kući zlato. Tako da uvek sam imala taj kao jak stav, step up mi je bio taj moment njih kako se takmiče i betlaju. Uvek sam maštala i mislila sam u reinkarnaciji nekom
plesača iz Amerike i sada je moj put do ovde doveo do toga da ja prosto sada trebam da nastavim to nešto što je negde možda postojalo. Tako je univerzum onako, baš te bacio to neka razmišljanja. Ove, kaži mi, dobro, ti kao klinka si poslije ono, raslo u te već ono pomenute filmčiće, ono, Honey, Step Up, tako i svi ti neki ono plesi, street dance-ovi i tako dalje. Ove, kaži mi, dobro, već si mi se malo pre nagovestila, Keva ti je bila velika podrška u celoj toj plesnoj priči. Mama je bila legenda, mama je dolazila na roditeljski sastanak sa slušalicama, šetjerkama. Inače, ja tvoju mamu pamtim sa Betlova, ja sam nju vidio na Betlovima. Tako je, mama je uvijek bila najveća podrška i mami ono, dan danas zazvoni telefon, Eminem, Lose Yourself, tako da ljudi se šokiraju u 6 ujutru, mama napokon, mama. Ove, uvijek je nosila dukseve, mama je odvela prvi put te kao hip-hop radnje, mama voli te široke dukseve. Nice, nice. Trenerke. Aha, znači to je bio razlog tvog tog tako svog onako in the hood momenta. Tako je, mama je zapravo bila ovdje, nice, ali nice. Skoro sam saznala, ovaj, po štata kao tata, ovaj, on je bio uvijek u fazonu kao moja ćerka će biti tenisarka, bokašica, nešto od toga. Međutim, ples prosto ovaj, je došao sam po sebi. I tata mi je jednom rekao, nešto imala loše ocjene u školi, osnovna škola je bila. Mm-hmm. I on kao, ti misliš kao da ja ne znam da uradim ono tvoje. I tata, tap, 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 tap. Ja stala ovako kao, da, i stala ovako kao, tata, moguće. I on kao, ja sam ti prošao baletsku školu u Jodavičo. Ali moj deda ovaj je pukovnik u penziji, vojska, moj si u ministarstvu, vojska, cijela ta ovaj familija je na toj strani. I onda deda rekao kako će meni moj sin da ide u baletsku školu. Ajmo lepo ti na hemiju, biohemiju. To su naravno mm-hmm. i meni uradili. Ove, ja sam završila farmaceuta, sam mm-hmm. u školu. Rekli su, ajde ako se već baviš plesom, lepo ga ti, lepo kako se zove, ima nešto sa strane, neku kao perspektivu. I to je to u principu. Tako da, mislim da sam na tatu povuka talenat. To. Na kraju sam skaprila na tatu. Mislim nice. Na mamu, na babu. Ne, tate zapravo. Ekstra. Nice. Dobro, pazi, ti si onda u tom nekom momentu, jer ja tebe pamtim iz Tuhata. Tako je. Znaš, ti si posle onog slađenih, onih silnih onog muzičkih promjena, ti si se priključila tu hatu, jer ja tebe zapravo odatle i pamtim, mislim i celokupan taj tvoj rad, ti si tu nekako ono, odskočila, imali si taj onaj b-boy, b-girl flavor. Tako i je, to je slađa. Pazi, ceo taj tvoj ono, old school vokabular, pazi, ja nikad ne mogu da zaboravim 99 Problems Battle ti i Zoe, gdje sam ja vrišto, gdje sam ja posle toga jurio i tebe nju rekao, fuck, ono, dojaja mi što nisam sudija, jer, znaš, ono, obe vas volim i onda ne znam kako bih to sve sudio. I ta numera je meni bila, vidi, znači da, ja sam, čao, zdravo, vrata. E, i samo mi je žao što to Lex ono nije snimao sve i ti imaš na svom ovaj, malom tom nekom ono, profilu, vrlo, vrlo mali deo. Ovaj, tako da to mi je ono priceless moment. Da, ti si sa u tu hatu, znači, bukvalno proširila svo to neko znanje i cijel taj ono street style. Tako, ja sam u Dev Dance učila, znači, koreografije, malo ženstvenije, malo breaka, bila sam tu negde. Mm-hmm. Uglavnom smo se bazirali na koreografije, na performance, mm-hmm. I onda se desilo da sam se nešto razbolala, slezina mi nešto nije mm-hmm. bilo okej, okay. Morala sam pauziram sa plesom 6 mjeseci, baš nisam imala ovaj sreće sa tim. I ja rekao, to je to, dižem ruke od plesa, kraj, gotovo. Međutim, ja kao ja, ono, uvijek sam bila u tom hip-hop fazonu i prolazim, trčim, sećam se, niz zeleni venac, spuštam se niz stepenice i u tom trenutku izlaze 10 ljudi, ću bukvalno izašlo 10 ljudi iz tih podzemnog, tačnije. Aha. Ja niz stepenice, oni uz, i ja sam bukvalno stala kao film ovako, oni svi kačkete, devojke i muškarci. Ja sam se okrenula i bilo fazonu, wow, ovo je prvi put da vidim hip-hop kulturu na ulicama Beograda. I šta, ja sam to videla, zaboravila, rekao, super mama, videla sam to. Aha. Pa dobro, ima ljudi koje to zanima u Beogradu i to sve. I prođe, ne znam, 2 nedelje od tog trenutka, bila prosto sudbina. Drugarica mi kaže, kao, listam u njem Facebook, sad je Facebook bio aktivan. Kao, evo mi je drugar, kao, počeo sam kod njega ples. I ja skapiram da to Ilija, dečko koga sam Ilija videla. Ilija Bugi, da. Da, tad sam prepoznala njega i reka, dolazim tu, to je to. Javila sam se, ja ulazim na Facebook tada, sećam se, Ilija imao 2 profila po 5000 ljudi, rekao, ove mene poruku, nikad videti neće. Da. Međutim, video je rekao, dođi tad na trening, ja sam došla. I tad je prvi trening, sad će se bio napolju. Oh. Ja kao, ja onako devojka... Čekaj, gdje je to bilo?
U Sarajevsku smo trenirali, međutim Lesi uvek ima momente kada je kao radio napolju treninge, tipa kao povezivanje sa prirodom. I ja sam se baš zapala taj dan i rekao, čoveče, ono, ja malo alergije, čini mi se. U Sarajevskoj, tamo da je kul. Znam, držao sam neke radionice tu. Uglavnom, to je bio prvi trening, posle smo se vratili u salu sutradan, to je bilo su vikendom treninzi. I ja sam toliko jako odskakala s energijom da je Lex bio u fazonu, spusti energiju i sad postavili su timovi u Tukla for Stage, meni je to bilo ono top. Znači četvrti tim početni, treći kao tu si ni početnik, ali si kao napredovo, drugi i prvi. Ja sam mislim upala bila prvo u četvrti, pa u treći, odmah sam prebačena bilo u treći, mislim da je bio ugašen četvrti deo ekipe i bilo je polaganje. I ja kao ja, već sada godinama u plesu sa stavom koji sam od uvek imala, imam ga dan danas, šta ja ne mogu bre, ja to odmah da sredim. Pažljivo sam slušala šta mi Lex priča od prvog treninga, imala sam svesku isto kao tvoju. Da, tu je dan danas, nice, da, nice. Iz 2011. gdje su pisali svi ove basici, old school, love you girl, love you girl. Da, ono, i top jebate. Mi je bila ono kao vodič za sve te i za polaganje i za njihove nastupe. I na polaganju, ja se setim ovako, ja pa igram ono, namjerno je pustio ovako, sjećam se, on me gleda ovako, bili su naravno stariji ljudi iz ekipe, i ovako mi pušta namjerno pesmu koja je najsporije, mislim da je nešto R. Kelly, nešto, baš je lagano da treba diraš da. I ovako me je pogledao, ovako je pustio i gleda me direktno u oči da vidi da li će na polaganju da uspijem da uradim to. Da. I ja se setim ovako, aha, Lex. Tap, tap, tap. I onda sam, i tad sam prešla drugi tim, tad kad sam prešla drugi tim, sam onda htjela još jače da grizem. I tad sam zapravo istekla i njegovo poštovanje, kad ljudi hoću da ga slušam i sve, tako da on je naravno zaslužen za sve moje betlove. Pazi, ti, sad ne znam koliko ti to mislim, moram percipiraš, ali ti si u jednom momentu, jer ja sam se kretao među vama i pratio sve te eventove veće i tako dalje, i bukvalno ono, svi kada ono, čuju ono kao ko je sve, kao ujebote kao Jenči, kao Rok, ujebote Jenči ovo ono, znaš. Tako da si ti jako brzo počela da bivaš u tim nekim ono krugovima kao ono top battle plesači, imala si brda tonu trikova, dropova, skokova, flipova, razumeš ono, i ja sam ono bukvalno isto bio odlučen, rekao brate ono odakle izvali ovo, razumeš ono, tako da vidiš ono ipak se taj basic ono. Lex je zapravo nama dao naravno putokaz za battle i ja sam njega, kažem ti, uvek slušala i on je zahvalan za to i za sve što sam postigla na neki način u tom svijetu hip-hopa i battle-ova. Uvek imao, moraš imaš stav, moraš da oslušaš muziku, moraš to, moraš dole, moraš gore. Ja sam to pažljivo slušala, međutim, šta je fora, zašto su mene battle-ovi radili? Ja sam prvi moj battle zapravo bio taj Summer Jam. Da, to znam, to znam, da. Ja nikad neću zaboraviti, ja sam se iz zezanja prijavila. Ja sam taj dan bila Nadji Cigani, ja sam se sunčala ceo dan i mi kao idemo neki posao battle. Ja vidim kako se mi bore i ja kao želim da osjetim ovo i sjećam se, meni se tada na battle od stopala ka gore, krenulo da mi pumpa krv, krenulo srce da mi radi. Adrenalin. To nije bila ni trema, to je bio adrenalin. Sam bila čekala da skočim. Snaga koju imam u tom trenutku ne može da se meri sa snagom ni sada kada radim, zato što ja nekom dokazujem, pokazujem sebe da mogu bolje da to i u tom momentu kada mislim da ja mogu da uradim salto. Do te mere meni radi krv i sve. Da, mislim da kad bi uradila salto da bi uspjela da uradim salto. Što je naravno bilo moment kad sam jednom na nekom takmičenju, mislim da je bilo tvrd takmičenje, nebitno. Digla sam nogu i umjesto, sad ovako ramišljam što radim sa nogom, a ja sam pod adrenalinom. I ja ovako tu nogu samo sam bacila na pod. Ja sam taj potez jednom u životu radila, nisam sam nikad više da ga ponovim. Ja sam bila u fazonu, a ga sad uradim, verovatno bi se polomila, ali sad zbog te energije i svega i krvi u mom telu i te energije nisam Ja recimo pamtim dosta ti tvojeg betlova, mislim mahom na tim ono velikim eventima i znam da kad si ono sve prolazila iz kruga u krug i ono već ono polako se bližiš ti nekim ono finalnim ono betlovima, tvoj izraz se ono promeni u fazonu, pazi ono kao pazi dođeš na montirana kao ono kao okej, okay, ima ono kao sve kao hip hop Adidas ludilo, ono kovrđice, frizurice to, ali onda u jednom momentu kao više nisam kao seksi, onda sam fazonu
ljuta. Znaš, kao, what? Znači, ti se preneradiš u fazonu i onda kreneš, brate, da puniš ono. I stvarno, pazi, izletale su ono brda nekih ono dobrih trikova koje sam vidio tada i više nikad. Znaš, ta energija, te radi. Koliko te ono, mislim, i dalje ono bi te vozila kad bi bila u mogućnosti da se vratiš? Vozila me je, posljednji battle je bio u galeriji, mislim, sad prošle godine. Ovo što je Anđelko organizovan i... Mislim da li ove ili prošle godine bio battle i pojavila sam se na battle. Aha. Međutim, od tog cijelog adrenalina i pošto dugo nisam bila na battle, krenula sam da skočim u špagu i nezgodno sam ustala. Tako da sam već imala pada, devojka protiv koje sam igrala bila baš dobra. Aha. Tako da sam zasluženo sam ga izgubila. A ja kao ja, sam imala naravno highlight godine, bila 2012. Kad sam sa Čakanom krenula da radim, u smislu da imam s njom battle, da idemo 2-2 i naše energije su se jako bile poklopile. Da, to se sjećam, da. Da, i nas dve smo se uhvatile tako što smo se prvo battlele između sebe i na kraju se desilo tako da smo se nas dve kao dogovorile kao ajde budemo zajedno, se borimo jedna protiv druge. Da, tako smo i krenula jedan battle, smo osvojile drugi battle, tako da s njom sam doživjela taj neki highlight. I sjećam se momenta finala, igramo protiv Bugija i Afrija, Bakan Fury je bio Omo i UK su sudili. Da, to je bilo dole nešto na Dorčilu. Slovenac, da. Slovenac, bolo tako se zove čovjek. Čekaj, ja sam bio jedan od sudija. U nekim od betlova, ne znam da li je bilo za nešto. Sjećam kao juče tog betla i sjećam se momenta kad sam Lexi bio preko puta mene. I to je finale, znači to je to ključ Afri i Bugi će uvijek biti i meni i plesači i muški plesači koji su mnogo jaki i ja sam im uvijek divim kad god oni zaigraju i tad mi je bila već prpa i ja se sjetim svih pravila koje mi Lex pričao. Bravo. I momentu kad je krenula je bila neka pesma, onako jaki bio instrumental i ja sam pogledala i sjećam se Lexa koji kaže idi dole i ja se sjetim na idi dole, uradim slide, krećem dižućim nogu za 360 stepeni na bit i to je bilo bacanje kačketa, kraj, gotovo. Tako da sam uvek betlove sam osvajala, čak i kad su plesači bili kvalitetni mene, ja sam gledala da ga hvatam na onaj prelaz na 5, 6, 7, 8 i nešto će se desiti. Da li je drop, da li je promjena i na taj i ja skočim u špagu, izvrnem koleno, zavrtim se na kolenima sa 180, izvrnem za 360. Pošto imam tu elastičnost, imam to maksimalno. Čoveče, evo sad ti to pričaš i ja osjećam taj vibe i ono flashbackovi kao ono slike sa betlova, znači nevjerovatno. Pazi, ja iskreno volio bih da se u neko skorije vreme kao tu desi nešto, da se ti kao bar malo vratiš toj energiji. Dobro, ti se sad trenutno u nekim, da kažemo, komercijalnim stvarima zbog posla, naravno. To se desilo slučajno i taj deo je jako bitan, zato što ja sam uvek kao klinka imala neke ciljeve, znaš. Znači, tipa, 2009. sam igrala ispred MTV kanala, ispred televizora. I kao, Bože, želim da budem na TV jednog dana. 2011. me zovu za MTV premijera, je bila VIP, svi ti dani lepi spot. Da, imala sam 14 sreća. Godina kad sam snimila prvi spot. Znači, imala si onu svoju Adidas, onu naranđastu. To sam dobila tamo da snimam o tome, na kraju sam dobila... I one duboke Adidas patike. Tako, s najvećim jezikom. Pamtim ko pravi, brate. Tako je. I onda mic po mic, spotovi su mi uvijek interesovali jer sam želela uvijek tu neku svjetsku scenu. Gledala sam Pussycat Dolls, tada gledala sam Christina Aguilera, Britney Spears, naravno odrasla sam na toj muzici. I uvijek sam želela više, naravno. Osnovna srednja škola su mi je bila pakao, sam uvijek bila dete debil jer su svi tada slušali baš narodnjake, to nije ni postojao. Mislim da je Krleuša počela prva da ima plesačice na nastupima, mic po micu krenuli da ubacuju plesači, to je baš bilo dobro u tom smislu, mislim za našu domaću zabavnu muziku. Jasno. I tad sam zapravo skapirala da ja želim da budem u tim muzičkim spotovima, nastupima i 2015. godine sam dobila prvi kao zvanični poziv, angažman, da. To je bila Sara Jo, tako da bila je, upala sam kao zamena za
nastup, neka devojka je otkazala, bilo njoj je bilo hitno 3 dana, imao sam tipa zadatak za 3 dana naučim 20 koreografija, 20 pesama i ja kao, ok, mogu ovo, kakav bus, brate. To, nakon toga imala sam ovako 2 puta, pošto sam bila zaljubljena u hemiju, prirodne nauke, dan danas razmišljam da ću se jednog dana baviti time, znači na sve to, imala sam ovako 2 puta, prvi put je bio, znači da ja idem ka hemiji i medicini, jer sam kidala ove prirodne nauke, drugi put je bio Beogradska arena. Zašto? Zato što se poklopilo da je meni prijemni par dana kasnije nakon Beogradske arene. Beogradsku arenu smo spremale mjesec dana, to je bio New Diva show. Bila je Sara Jo, Nevena Božović, Mirna Radulović i bila je neka francuska pevačica, zaboravila sam. I stvarno bio jako veliki angažman da sam tad prosto bila prekretnica. Ili ćeš to ili to. Ja sam i kad sam završila taj angažman došla na hemijski fakultet i htjela da upišem hemijski fakultet jer to upisuju samo ludaci za gimnaziju hemiju. Da, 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 da. 2015. godine je prva godina u kojoj se niko nije ispisao i ja sam tu zapravo otišla, posle toga sam upisala za PR menadžera, završila fakultet za to. Sjajno. Jer tata me zvao, nemoj da plačeš, nema veze što nisi nastavila medicinu i hemiju. Kao ja, nema veze, upiši ti za PR menadžera, vidim da si krenula u stradu. Da, da. Ali pazi, tako, to je meni gotiva kad imaš podršku roditelja, to je jako, jako velika odskočna daska. A i sećam se baš kad si malo prepričala to svjetska karijera, sećam se koliko si bila oduševljena kad je onaj Marcus Jackson, koji se na kraju ispostavio da je neki kao hustler, kad je dolazio kod nas, držao kao te neke radionice, pa je, ne znam, kao radio sa Brownom, Chris Brownom, s ovima, s onima, Justinom, bla, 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 i u fazonu i kao, ne znam, izabraći, ne znam, top ovih, top onih. I ti znam, bila si tu pored mene i neko, joj, ovako držiš mi, ovako vođaš mi košulju, kao i ono, kao, znaš, malo. Ali dobro, mislim, eto, baš si se u nekim, ono, ovi stvarima, ono, ostvarili. To su već krenuli, da, Marcus Jackson, kad je bio, moj mama i tata su imali razgovor sa njim, jer sam htio da idem sa njim za Belgiju, da tamo radim ples. Međutim, tata koji je bio, slušaj, ona, moja ćerka jedinica, ti mi ne izgledaš poverljivo, nešto mi tu neštimo, one malo, znači ne može da ide ako ja ne pustim, kao, tako da... Nema što je ono familiar, ono, odnosno familiarni. Sa njim, da li Miša, mislim da ne znam da li još neko... Da, još neko vjerojatno krenuo sa njim, tako se reka, tati, eto, vidiš da sam mogla, vidiš da je sve okej. Tako da, onda je skapirao, tata da je ta pogrešio. Posara je došla na Nikolić, ja se sećam, uradila sam Afro Kikice, E, da, sveći tog perioda. Radila sam Afro Kikice. Čak imali ste, imali ste nastup sa Savrom Jo dola u Lexovom ovim, onom mikseru, imali čini mi se. Imali pa da, ja sam sa Savrom. I Bojana, ova Tatov. Tako je, Bojana me izvala. Frita me je izvala na taj prvi nastup jer sam ja baš bila tada najjača među betlovima. Nice. I plus sam trenirala kod nje dance-u. Već sam krenula da se širim u tom smislu kao plesač. I ona me naravno zgotivila i pozvala me da budem zamjena za tu devojku. I onda smo radili, imali smo i turneju sa Sarom Jo, imali smo još nekoliko nastupa i posle... Bila tu Jana Nikolić, čini mi se. 2016. je ušla na Nikolić u priču, gdje sam ja imala i ugovor i sve. Tako da, to me zvala Ćakana, to je Ćakana me preporučila Mileusnić me preporučio kod Dani Raste. I onda su bili fazonu, slušaj, mi smo sad u tom nekom dance hall reggae fazonu, ti već imaš Afro Kikice, vrh igraš. To je to, ti ideš na turneju, to je to. Dakle, da ne došla na Nikolić, ja sam kao jako mala, zapravo imala sam toliko koliko 18-19 godina već, sam jako mala ostavila jako veliki novac. I već je ta ljubav prema plesu otišla i vidjela da može se zarađuje s toga, jer moji su bili u fazonu čekaj stani, znači mi smo po plesu išli osnovno škola, pravila. Firma. Znači sve ono, naša ćerka kao dolazi kući i ona završila tek srednju školu, hrpa para, brate. Da, hrpa para na papiru, ugovor 2 godine, nastupi, plaćeno sve, more ovo. Da, sveća se ti svi kica. Ja sam bukvalno živjela san, i to tada je mene zapravo iz tog hip-hop underground plesa Rezano Nikolić se već igralo štikle. Ne, Sara Jo je bila prva za štikle, sjećam se da sam na nastupu u areni bila kao Bambi na ledu u štiklama. Ajoj! Ja sam non stop igrao ni hip-hop tvrdi i upolno su mi krenule štikom i letena sa na stranu, a sad sam već u fazonu mogu maraton da ćemo štikle. Top. Tako da je super što su štikle krenule na vreme.
Dobro, kaži mi, kako su onda ovi Čali i Keva gledali na to, kao sad naše dete kao zarađuje, privređuje, kako su onda oni gledali na taj tvoj ono kao i odnos prema plesu i sad već ulaziš kao u tu neku ono malo kao profesionalnu priču, mislim, će su tu nošli ono kao ugovori, mislim. Jasno, da, pa bili su u šoku zato što nisu ples gledali kao nešto što će zapravo biti moj posao. Da. Oni su meni rekli da upišem srednju za farmaceuta i da prosto krenem farmacija, medicina, hemija, da nastavim prosto put, pošto oni su svi u tome, pogotovo tatina strana, znači tetka farmaceut, tata laborant, baka biomedicinska sestra, znači sve su u tom nekom smislu. Nice. I onda su bili fazonu, najbolje to, mi smo tu, znamo sve kontakte, možemo da te gurnemo negde da radiš. Da, državni posao. Međutim, namestilo se tako da je mene i ta ljubav prema plesu, zato što sam radila, sam ga onako iskreno, svaki godin sam imala neki cilj. Mm-hmm. Što sam krenula ti pričam, znači mm-hmm. bilo je prvo spot, pa sam žela onda posle toga da imam, ne znam, osvojen prvi battle, drugi battle, onda sam osvojila tri battle, godinu dana je bilo fazon čovječ, ovo je neko manifestovanje, znači ja sam bukvalno toliko jako to žela. Pa dobro, ima toga naravno, mislim, verujem i to. Nula ti sreće, kogoda me je upoznao, rekao da sam imala malo sreće u životu. Sreće potrebno u svim aspektima u životu, ali pazi, ti si, ja sam ubeđen u to, znači nisi ti mogla da se sa tom energijom pojaviš tek tako da se izbacakaš na dance floor-u i kao to je to. Ne, nije, brate, ti si se lomila, ložila, mislim, kidala si se na trenizima, ti si morala da slušaš muziku, da, mislim, znaš, okej, imaš talent za ono kao slušanje muzike i dare to, ali ti si morala, brate, te svoje trikove da nekako, ono, znaš, tako da nije to baš ono kao jebi ga, kao srećna sam po svjetlom zvezdu, pa mi se palo, razumeš, ono, bilo je znojanja, pa normalno. Nije mi palo, za tri dana 20 koreografija, pa nije to sad ono kao koliko da si talent, mislim, znaš. Pa da, zato što kažem ti, sa 5-6 godina krenuo sve, ja sam već naučila svoje telo, kažem ti, slađa je bila najviše tu. Jako sam se zbunila šta mi je ovo ovde. tada sam već skapirala da želim da napredujem. Uvijek sam imala te neki stav u sebi, hoću još da napredujem, hoću još da učim. I uvijek sam tako svake godine sam se osjetila ispunjeno kad ispunim neki svoj cilj. Mm-hmm. I naravno, to su godine rada uloženog i truda. Ma i sati, mislim. I sati, i dani, nije kao gurno me neko to i to. Jedino što sam ponosna, stvarno, nikome nije gurao, u smislu, nikome nije na silu gurao. Znači, mogao je da me pozove, preporuči taj, ali nije rekao, slušaj, zato što je ona moja, ti ćeš da je staviš tu i tu. Ne, to se nikad nije desilo, sve što sam stekla i sada, nakon svih ovih godina, što je jako važna stvar, nisam došla na neki lakši način, nego sam sve gledala da budu dobre saradnje, da... Zato ću to ceniti i zato si tim nekim ono kao kvalitetom ono probala da svoj put ono... Uvijek sam gledala da pružam, nikad nisam gledala da oduzimam i verujem da se sve to vraća, negdje da sve to kruži, kao što smo već i pričali prilikom. Jasno. Prosto gdje daš, negdje zasiješ seme dobrote uloženog, nekom tamo i to se tebi vrati i veruje. Da, pa zajedno u principu mislim ne moramo da pričamo o te ono kao dobre stvari koje si učinila za te neke ljude, ali mislim to što si meni iza kamera pričala, stvarno mislim to je meni bio respekt da si ti ono deo svojih nekih ono priča naravno prosledila za neku osobu koja je to možda u tom momentu bilo potrebnije od možda tebe. Naravno. I to je stvarno što bi rekla ono kao noble. Tako da, a pazi, ti, ja znam da si ti polako ulazila u te neke, da kažemo, komercijalnije vode to, ali ti si opet nekako bila na tim ono, battle-ovima, dolazila si i dalje si ti tako tu još ono furla tu neku ono znači, battle priču. Ja sam već ušla u priču i sa Sarom Joj i Stanom Nikolić, ali sam opet došla da podržim onu ljubav prema hip-hop zajednici koja je mene prosto napravila. Znači imali smo jaku energiju, jaki trening je od Slađen, došao Lex koji me učio taj underground deo hip-hopa i svega, kulturu. Kod njega mi je isto bilo top što sam učila. Imali smo i zadatke, kvizove i sve da... I kao da znamo ovako iz knjiga šta je zapravo hip-hop, ne kao samo ples. Da. Mnogo stvari o plesu gdje sam ja kupila da, knjigu. Knowledge. Knjiga Can't Stop, Won't Stop, nisam se smirila dok je nisam kupila. To, Jeff Chang, baby. Mama je Jeff našla tipa u Kragujevcu, ono je bila rasprava tu u Beogradu. To je bio poklon, mislim za rođene, to je bio najsrećniji poklon koji sam mogla da dobijem. Nice.
Bože mi sad misao nema veze, ovaj, kako se zove. Ovaj. Da, ono što mi je bilo drago malo prvi isto kad smo časkali, kad sam te baš pitao Fozunu, pa kao, jel bi ti kao sad kao umjela da se kao vratiš kao Fozunu na Betlo i ti kao, a neka to se ne zaboravlja. I ja rekao, ne to, brate, to. I sad bi ostala ta adrenalin, osjetim ga ovaj, dan danas kad god da je, što god da se dešava tako nešto, da li je Cypher kad je bila neka žurka, da sam se nešto slučajno pojavila, mada desilo mi se tipa i na rođendan nekom, da sam ove, bila isprovocirana od strane ljudi koji nisu plesači. Neka devojka je krenula kao da igra onako lomi kičmu, razumeš? I ja kao gledam ovako i ona mi ovako pokazuje, prst mi je znak 8, jer što bi rekla kao dolazi plesačica, ne znam, radila sam to. I ona meni kao, ajde ti, popile smo. I ja ni 5 ni 6 ustajem ovako, bam, špaga. I ljudi kao, nemaš ono kao, moguće, bukvalno sam napila show za 2 minuta, tako da je dan danas... imam taj vibe betlova i to je ono gdje sam se osjećao onako najjače. Pazi, ja znam da si ti čak i posle kasnije nešto i sudila neke betlove. Jesam, zapravo sudila sam samo jedan. Aha, onda su bilo više slika pa sam ne povezao to. Da, jako mi je žao. Šta to je bilo, da se sećaš? Da, Sapo u Vršcu mislim da je bilo takmičenje. Pa fino. Bilo je super, ali da, koliko sam zapravo i radila i sve, mislim da je samo bila prekretnica zbog čega sam izašla iz cele te kulture, zato što sam prosto otišla baš jako u komerc, jako brzo, jer kad sam bila najjača u betlovima, kad sam bila ono i u finalu i sve, već sam vidjela da mogu da zarađujem i samo sam prekinula tu priču. Na me nekoliko ljudi naravno i zahitovalo, koji su neko zaljubljenici u hip-hop, underground, a mi nikad ne bi igrali za tog i tog, ne mogu ja to, nemam želudac. I onda naravno kapiraš mic po mic, sam ispala iz tog sveta. I krenuo prosto da živim od toga. Pa eto, da, malo prije također što pričao smo i o toj ovoj temi, lepo mi se pomenuti. Ako već odlučiš da živiš od plesa, onda tu prosto moraš da praviš neke kompromise, ali dokle god si ti iskren i realan kulturi koja te iznjedrila, znači tu si, pratiš, dolaziš, posećaš i to sve, ok, koga boli briga, mislim da sad izražavam malo lepše, koga boli briga, ono kao da li si ti sad snimao za tamo neku seku, peku, miku, ciku, jer ako ti ono platiš račune, mislim, bazi ovaj mali kauzi stančić ti ono fenomenalan, da, ovaj, baš onako ovaj topli domić, ipak račune treba da se plati, mislim, ono, živiš sama, tako da nije to baš ono... Ja sam 2019. krenula da živim sama. I krenula sam bila i pokrenula kao i časove plesa, već sam radila dosta spotova, moji su isto hteli da mi pomognu, međutim sad sam sama sjajno. Na svome. Vidim da se rađuješ sa mnogima, mislim, i neke posle, ti nosiš neke preporuke. Cenu nisam bahata što tiče novca, nisam ni alava, uvek je okay. Cena prihvatljiva je, može neko kaže vredi više ili ovako onako. Ja uvijek idem na kvalitet i na količinu, tako da to je neko... Koliko sad eto mislim, ja sam jako dugo isto u tim plesnim vodama i imao sam i ja puno nekih tih iskustava sa tim nekim komercijalnim stvarima. Mislim, inače, kad kažem komercijalne, ne mislim samo na spotove i pevače, nego naravno. Festivali, neka otvaranja, zatvaranja itd. Koliko je recimo sad ples kao ples malo kao odskočio ili nije, u smislu poštovanja, u smislu ono kao da sad kao ipak ljudi... Evo, mislim, primjer koji ja pamtim. Kao, a šta ti to znači? Pa evo ti, pa dođi, kao šta, to je samo čas, kao da se tu malo provrtiš. Pa druže, pa nije to samo čas, jebate, pa našti koliko sam ja, brate, uložio u sebe i to. Znači, koliko sad ima sad razumevanja za nas plesače? Pa, u principu, ja sam zadovoljna, što se mene lično tiče, imam poštovanja s kim god da radim i zahvalna sam na svemu. U smislu, jako biti zahvalan. Tipa, ne znam, imala sam jednog izvođača s kojim sam htjela da radim i jednom prilikom, neću sve to da imenujem, jako sam žela saradnju, ja sam bila ta koja je inicirala to i htjela jako. I nije mene pitao kao, koliko želiš para, ja sam bila, ja tebi nudim, ja želim da radim s tobom, ja sam ta koja želi da radi tvoj projekat i to sve. Ja mu kažem, 50 euro mi je bilo okej. I jako sam znala da to možeš može, i više, da može da. Više. I on se nasmeo i kaže može 500. I ja sam stala.
Si zaledila? Samo što sam ja bila skromna. I on je vidio moj kvalitet i on je video to sve. Vidio me kako džuskam i gdje sam se radila, s kim sve je bio poznano. Zato što si tako skromna. Mm-hmm. I skromnost je stvarno najveća vrlina. Jasno. Tako da mislim da se meni dešava iskreno. Ja kad stavim manju cijenu, mene evo lično čuju ostali plesači, kad nisam bahata, kad nisam bezobrazna, niti bilo što, nemam tu prosto u sebi, uvek kažem nešto prilike da toj osobi meni bude okej, okay, prihvatljivo. Da, da bude korektno. Tako je, bude mi čak i nagrađena. Mm. Da, tako da... Ali to onaj ko zna da ceni. Tako a onaj ko ne zna da ceni, pa zna kao super cool, iako evo ti kao, ono, nije, znaš. Nije, stvarno, stvarno, što se tiče bar mene, uvek sam gledala da bude taj neki friendly vibe i da bude zajedničko bosna zadovoljna saradnja. Ja kao ja radim sama, mislim, kao uvek će naravno bolje raditi od mene ljudi koji imaju ozbiljne plesne škole. Da, da i više ljudi sve stoji. Nije takmičim se u tom smislu, svako svoje, znači kad im bude trebala jedna devojka, zbog mog Instagrama i svega i mog rada će možda zvati samo mene, a kad budu tražili 10 devojaka, zvaće određenu plesnu školu. I to je skroz okej. Okay. Mm-hmm. Naravno da bi voljela, čak sam i razmišljala da sad krenem da treniram u nekoj plesnoj školi, čisto da bi ja proširila moje angažmane da pružim ti nekoj plesnoj školi jasne. I da plesna škola pruži meni još više zapravo nego što. Pa ono kao win-win varijanta. Uvijek idem na daje, uvijek idem da daje i uvijek verujem da će to nekako da bude okej. Pa ti si malo pre mi, kad smo pričali o tom tvom, ono kao noble stvarim koje si uradila, da kad si učinila to što si učinila za taj neki novac, da si nakon toga već dobila nekih par spotića, pride. Tako je. Tako da, univerzum nešto, ono radi. Kad god sam nešto dala negde više ili nekom pružila i bilo po zonu, evo tebi, znam da ti potrebnije, samo mi znači stigne ako lupam bilo toliko i toliko za spot, ja dam to nekom i više, zato što znam da tom nekom više znači nego meni, jer jasne, ja tu imam, ne znam, i nastup vamo i nastup tamo i nije ne, mi to stvarno, samo... Stvarno, pazi, ovo je meni nakon do podna, stvarno mislim, to je jedna retka osobina, jer znamo da svi vole da se ono krajcuju, da se ugrađuju, da... Mislim, kao niko nije gadljiv na novac, jasne, moramo jasne, to da shvatimo opet. Ali kao, ja jasno ali balans, znam... Ali balans, znaš, nije isto fazonu kao da neko bi čupaš ruku iz ramena ili da mu skineš danas. Jeste, i onda me onda sam kažem ti baš taj dan kad sam dala toj osobi više, meni je samo stiglo na Instagramu dva spota za tipa 4-5 puta veći novac. Ja sam bila u fazonu. Hvala ti mi, vežu me, nastavit ću da dajem. To. Da... Okej, okay, znači jako, jako važno biti humble, biti dole prizeman i ne biti upravo... Naravno. Ali to i ovaj i prosto... Baš pitaj kako je moguće da mogu uvijek da pričaju sa mnom i sve, meni je žao, meni Instagram uvijek predstavi kao neku ljutu, ovakvu, onakvu. Onda me čovjeku potne kao, ja vidi miš mali, pa vidi kolicna je, pa vidi ona mica mali, kao... Ja kao, da, to da, su samo slike i posao. Ba, da, ali ljudi ne mogu da skapiraju, znači koliko recimo je okej. Te društvene mreže su okej, ako je lepo znaš da ih koristiš, ali one totalno daju i malo drugačiju iskrivljenu sliku realnosti, znaš. I onda prosto da, nikad neću da zaboravim, mislim, doduše, to je kratko trajalo, House of Hip Hop, kad je Lex to radio i to je bilo možda par mjeseci. Cijelo leto. Trajalo možda da neki možda tri mjeseca. I to ja bukvalo želim kad bi se to nekako ostvarilo da se prosto ispod jednog krova napravi jedna velika priča, pogotovo sad što je kao breaking ušao u tu neku olimpijsku priču. I cijela ta hip-hop kultura bi trebalo malo da se malo pogure, da kažem pogure i sve to, tako da eto baš setih se da si ti bila u toj nekoj... To je bio najlepši period, baš skoro nekom pričala za to, gdje sam ja bukvalno dolazila svaki dan. Ta kuća je bila u Mirijevu, na Banom brdu, sat vremena sam putala tamo, ali mi je puno srce bilo, jasno, kad znam da ću da dođem tamo. Biće 20 ljudi tamo, mi ćemo da imamo trening u dnevnoj sobi, trening u dvorištu, pravit će palačinke neko, gore se igraju igrice LOL, ne znam šta god. Ilija naravno igra igrice. Ilija, Milan svira gitaru, Isidora peva i ne znam, tako se sve nešto se dešavalo i stvarno ta zajednica, taj trenutak, meni su i kampovi bili najljepša stvar. Yes. Meni je jako žao, ja sam Leksu rekla,
već godinama ne mogu se potrefim da idem nit na kamp, nit na ovaj njegov izlet, Disconnect, tako je. Sad nešto, skoro se nešto dešava, neki vibe. Ja uvek radim negde, ali stvarno za plesnu scenu, evo da podržim tu priču, to su najlepši periodi mojeg života, gde si ti sa 30-40 ljudi, imaš 5 treninga dnevno, ti se družite, radite radionice, i mnogo se napreduje. Da. I dobiješ ono feedbackove, energije drugih ljudi, plesača, ovi koji čak i gostuju iz inostranstva. Tako, meni su stvarno značili, ja sam kažem ti, ta svesko, meni su čak na kraju na battle-ovima zezali za svesko, jer su neki plesači moji suprnici znali, jer zašto, jer odigram prvi izlaz i kao, ok, ovo sam uradila, ok, idemo sledeće fore, tap. I onda ta meni svesno, sećam se momente kad je kao neko manje oko pokazao na battle. Ja kao šta, sad će vidjeti šta nema u svesti, sad će da vidjeti šta mi se svesti ni ne treba. Nice. I onda tako do finala, bacim svesku, dam je nekom, namirno i sam na oči. To. Ja bukvalno stanem ovako, a jesi to treba, dođi vamo, tako da. Hrvamo Tanjo! Super. Veto, mislim, pazi, drago mi što imaš te ono pozitivne uspomene iz hip-hopa i kulture, mislim, i u principu što je ona negde uvek i dalje tu, bez obzira što si ti sad u to nekoj, mislim, sferi što ono prosto mora da zarađuje za život. Ne, ja privatno slušam hip-hopa, R&B, normalno. Voziti, ali na primjer, evo, ja sad igram za Teodoru Džaferović i ja sam njoj rekla kad sam počela za nju, ja obožavam tvoje pesme, ja volim tebe da slušam i mene rade tvoje pesme, tvoja muzika. Ja naravno slušam našu muziku, sve ove naše nove izvođače, sve što se sad pojavilo i ovaj novi kao smisao muzike i malo brže, uvijek su mi ti brži bitovi. Da ja bukvalno i dalje što se tiče pesama, radi me na beat, radi me na melodiju, radi me na ma. Ne kažem da balade nisu, jasne. Ali prosto mene kao plesača mora da probudi energija, mora da me zavoza u beat, u dropu, u refrenu, da ja hoću da skočem 5 puta u špagu i stvarno slušam i naše muziku za spotove koje ja snimam. Više puta mi se čak i svidela pesma. Pa normalno, pa bože, mislim u celoj toj... Naravno, ali opet sam negdje i dalje sam da pustim uvek postoje neki kvalitet, naravno. 50-a, Eminema, Timberlanda, znači Timberlandova muzika će mi biti uvek ono... Jasno. On je bio stvarno... E, ali dobro, pazi, ja koliko se sećam i pratim i sve to, ti si uvek nekako držala do sebe, ono, paziš šta jedeš, treninzi i to sve, sad ne znam koliko sad to imaš sad vremena za sve to da održavi si... Ili je to sad neka kao genetika koja te ono vozi za sada. E sad, iskreno ti kažem, posljednji put sam bila debela, pre nego što sam došla kod svađe. Pa znam, ali to su bili neki kratki momenti, sećam se ja, ali... Znači, to je kad sam ja imala 9 godina, imala sam ono bukvalno krofnice ovako i stomačić. I baš sam bila onako, mami sam bila naravno najzbolja u svijetu i babi koja me nutila da jedem. Ali slađe je zapravo bila ta koja je celo moje telo preoblikovala. Naravno ima tu genetike, ali slađeni treninzi su mi najjači treninzi gdje mi igramo koreografiju. Ja pogrešim jedan korak, treba da krenem u levo, ja krenem u desno. Samo se prekida pesma, slađe ovako ugasi muziku i jela na 30 srpošnjaka. Jaj, da, to je bilo poznato. Ajde, i opet neko pogreši, opet staje, radi toliko sklekova. Tako da ona mene tako fizički spremila, u tom smislu snage. Jer ona mi zapravo preoblikovala telo, zbog nje sam prvi put dobila trbušnjake, jake noge, sve to. Naravno, genetika je tu, mama i baba su prezgodne. Tako, kao nije kao da mamu malo pronašaljem, top. Ali kao ima genetike. E, sad ne znam da li je to bilo vreme kada si džuskala ko slađe, mislim da je bio neki nastup, nešto, možda dan škole ili nešto, si džuskala. I brate, prštalice, bila si klinkica, i ono, znači kačketi, i one široke treše. Dan danas na Facebooku, bam. I ja kad sam, mislim, gledao i to sve ono, i sećam se, mislim, te energije, rekao, brate, ovo realno, i onda posle sam povezao te neke tvoje battle-ove, rekao, jebate, ona imala tu energiju od samog... 2009. snimak postoji na mom Facebooku, mislim, te godine. Gdje je bukvalno i dan škole, ja igram uz pesmu iz Step Up-a i bukvalno pegam tu korake. Vidjela sam napredak koraka koji sam mogla da uradim, da izvrnem kuk nogu do ovdje, sad mogu već do ovdje. Svećam se tog snimka da si radila onaj Which Way iz Blockinga, ali ga ja radim na totalno. Ma dobro, radiš ga na svoj flow, razumiješ ono, ali sjajno. Ali ljudi su baš odlepili. Meni je bilo gotivo kod tebe, ajde, energije po strani. Ali recimo ti si znala da ukorporiraš sad taj basic,
u taj neki svoj flow i onda poslije kasnije kad si radila te neke možda malo mekše stvari. Variacije su uvozile, da. Znaš, opet, da ne grešim dušu, mislim ti vrlo lako možda budeš i seksi. Tako je. Što, mislim, ko ne zna, nek zaprati ono Sugar Babe ono, na Instagramu. A Frita me je zapravo prebacila. Aha, taj malo te ono. Ona je uvijek imala, ta je bila uvijek neko nežno ženstvena i taj dance, njen vibe me baš iz momenta da ja sam kao tu. Da. Ona kao ono, je stani, ideš na štika, pa čekaj, imaš ovdje kuk. Dama, pa bude dama. Tako da je ona. Pa je onda malo Mileusnić i onda kad se to sve spojilo sam isprava da... Da. A Zora, pazi, ti si jako dugo radila po tim klubovima promocije. Tako je, ja sam... Get Low, Shake and Shake, šta već beše, podsjeti me. Get Low, to je najjača sranja meni lično. Ja sam otišla na žurku Get Low, bila je žurka jebiga brenda. Mac Dames je pokrenuo tu priču. Da, i čak od ovih plesačica, ova je bila neka Ziletova. I bila je Low-Z i koja je bila... I još jedna je ova... Ana Dedeć možda, ne? Da, ne? Onda sam nešto pomešao, onda sam možda radili nešto drugo. Mislim da u tom periodu kad sam ja kretala da je Sandra Vidović je ovdje radila, da. Ja sam otišla na žurku jebiga brenda, Macy's je dobio taj brend, ja sam došla na žurku i bilo je kao za najbolje plesače na plesnom podijumu, kao bit će nagrada. I ja krenula se bacakam tamo, to je bio Labirint tada, klub je bio Labirint, sviđa se 2014-15 godina. Ja sam ođuskam i baš Sandrin muž, Nemanja. Da, je, kako se zove, meni rekao kao je popim se na Binu da te snimim na Bini kako ideš da te okačim za promociju. Ja sam se popela i onda sam skapirala da ne sam da budem tu, rekao mi Zorita možda si ideš, ne sam to sve na Binu. I onda sam ja pokidala tih koga sam imala pola minuta da ispeglam. I posle su me naravno kontaktirali, Zorica me zvala. I spojila me sa Dačom Egdemsom i ja sam tu bila za početnu tu žurku od samog starta. Jako mi je žao, Bože, žao što sad nisam kao nastavila u tom smislu, nego sam krenula da radim turneju jednu drugu. Inače sam ja uvijek stvarno bila kod njih od samog starta i stvarno mi je bila super saradnja. Dača me uvijek me ispoštovao i Šone, naravno. Nice. Super. Pa eto, mislim, ja znam da si ti jako lepo radila i sa nekim tvojim plesnim školicama koje su se sad, nažalost, zbog tog poslovanja mako malo pauzirale. Pa da, ja sam krenula časove i bilo je super, jer sam to više rekreativno držala devojkama. Htjela sam da vidim kako bi to, nisam htjela odmah da napravim ime, ne znam, plesne škole i da kao uložim u nešto i da nešto se desi. Tako da sam dobro sam to uradila, da nisam, nego sam tipa izvukla termin u sali i onda kao toliko devojaka, imamo sat vremena, pa kad će bude sljedeći trening, jer smo slobodne sve utorak, nismo, nećemo doći neki drugi dan, tako da to više bilo nekom neozbiljnijem nivou, ali opet kao neka parica od tada kapne. I onda je krenula korona i ja sam pozvala, dobro je da nisam sad, ne znam, ušla u poreze, prijave i te gluposti, nego sam samo počela da vidim kako će to da ide, međutim sad zbog posla svega nemam vremena. Da, jasno. Da. A dobro, reci mi, mislim, razlog ovih mojih intervjua jeste ako malo da se plesači upoznaju jedni sa drugima i da se to možda zakače neke problematike na plesnoj zajednici. Šta je tebe najviše tištilo kad si bila u toj našoj, da kažemo, underground sceni? I recimo gdje si možda vidjela da bi to moglo da bude na mnogo boljem i većem nivou. Šta ti onako ono kopka pa da recimo mi kao plesna zajednica ne možemo recimo da imamo više saradnje, više napretka, više rasta? Što se tiče, meni je to više sve bilo na nekom psihičkom nivou gdje je mnogo sujete postao. Gdje je meni sujeta na beslu zato što sam ja žensko, on je muško i on automatski misli da je bolji. I da tu ne može da se fair kao da se sudi. Ali onda ti ubediš u drugačije. Onda sujeta između plesnih klubova. Ovo su moji, pogotovo što on dalje ne podržava, niti ću podržati. Čega sam zapravo prestala sa beslovima, sad sam se setila kad sam me pitao oko problema. Nisam skoro ni razmišljala o tome, je što stave sudije tako da se bukvalno zna čiji je pobednik. Ako je dva plesača iz te plesne škole, naravno će da guraju svoje ljude, može i neće. Ako su fair, neki nisu. I onda tako... Pogotovo kad je mrtva trka, kad ste tu kao rame uz rame i onda... Neki su namjerno da će se smiješiti situacija kad neko namjerno nije htio da sudi na svoje zato što i on. Tako da meni više bilo fair kad sam ja osvajala betlove, kad su doveli, ne znam, u moj UK, ne kažem zbog budžeta i svega, da nisam trebaju non stop da dovode
ljude sa Balkana, ali kao zovi ali realna priča. Zovi iz Mađarske, da, zovi da, Slovenca, da. To mu je bre karta 50 evra, mislim kao iz Vojka već praviš takvo dešavanje, da taj čovjek nije zna naći, on znaće nekoga, ali će moći da bude objektivan. Bravo. Neće Bravo. Davati srce, ja znam da ja da sudim Battle, naravno da bi lupam da se takmiče, ne znam, Bugi, ne znam ko, neko nov, pa meni srce, razumeš, ono, tu hotu ostalo, jasno, koja je Bugi kvalitetan i lupam dođe, ne znam, koji plesač da se takmiče ili, ne znam, Afri i onda kao neko sa strane, naravno ću ja, mislim, ne mora da znači, naravno, bit ću ja kao objektivna, ali opet ti nešto da, ne dati. Tako da to što će toga, što bi to kao jel te promenila, da se malo više na tom nekom nivou, naravno Lex ovaj non stop dovodi na kamp ovaj stoplesače širo. Jasno, on tu baš lepo radi. Da, nije samo kao Srbija, nego i šire, Balkan i ostalo i Evropa. Tako da u tom smislu podržavam to više nego što moj ti, moj ti ono. Naravno, ja sam primjer sama u ovom svemu kad sam krenula u komert. Morala sam sama da se kod produkcija guram, znači nisam išla kao idem da se ne znam, uočim tom i tom da bi me taj neko zvao tu i tu. Ne, znači sam gledala da moja saradnja gdje god da se pojem bude ok, da me neko taj sljedeći put zove. Jasne, a ne da što sam nečija, da ja kao budem privilegovana. Ne biću privilegovana zbog svog rada, zbog svog karaktera, moja saradnja, profesionalnosti. I to je to. To je ovo što mi se ne dopada i što bi moglo još da se promeni. Pa bukvalno mislim da dalje dan danas sujeta među plesačima. Ako neko nešto, mislim ja kad se pojavim, mislim meni je bilo glupo, ja sam kad sam se pojavila na kom battle, svi su bili u fazonu šta će ono ovdje, ono, meni se desio taj moment, to je bilo sad u galeriji, nije bilo mnogo ljudi, neko izreagovao super, što me vidi, ali tipa jedna osoba tako da izreaguje ili dve, osjećaš taj vibe, šta ti radiš da ti ne pripadaš tamo. Ali dobro, u principu ti onda ne razumiješ ono kao. Da, tako da jako mi je krivo jer samo da se taj, mislim to je ono, prirodno kod ljudi i taj takmičarski duh i bez ne bi postao da je sve kao super i dobar vibe dobro, naravno, i da je sve jasne, vrh. Ali kao volila bi da se više plesna zajednica podržava i da se dogovorimo više svi oko cene. Jer kao skoro sam čula, bukvalno, mislim, par i za komercijom, kapirom i za underground. U underground se provuče neka para. Jasno. Volila bi da se plesači malo udruže što se tiče novca za izvođače, tipa neka će se desiti da će izvođač da traži da džabe, ali bukvalno za džabe. Ja kad sam bar tražila... Posle toliko godina, brate, da, ono, plesna. Da, pusti plesača koji je zvan da odradi svoj deo, nemoj da mu oduzimaš, tebi treba reklama, sačekaj sljedeću saranju, nemoj da grizeš i da uzimaš nekom nešto iz ruke. Tako da meni se to isto desilo, da sam imala za 50 evra po devojci honorar, i odbijen mi projekat zato što neko prihvati za džabe. Neću da pričam koje je u pitanju. Naravno. Ali mi je bilo jako krivo, jako mi je bilo loše. Naravno. Čemu? Ono kao kako se tebi ok reklama, ali kao čemu? I da se dogovorimo svi oko cijena. Ne može jedan da stavi 500 evra mi spot, ja ne znam da stavim 150-200, lupom dajem ti primjer, i kao možda će ovaj da ga ono kao da ispani iz priča stavio 500, samo zato što ja nisam u toku. Jedno bi motivila da se mi više kao podržimo u tom i u komercijalnom svijetu i u svijetu undergrounda. Da, da budemo tu negdje i da svako bude zadovoljan. Tako da, a ne kao ja, znaš, ona je uzela, ona mala je uzela toliko i toliko, ti si uzeo toliko i toliko, ona ne znam, bolje prošla ili ti si gore prošao. I onda se tako samo stvara ta neka neprotivna negativna energija bez razloga. Da, jasno. Tako da... Pa da, upravo si. Ja bi, kažem ti, isto bio ono, presrećen kada bismo malo više ono, sarađivali. Ja sam mahom u mnogim intervjuima, kada pričam tako sa ljudima, izgovarao ovo je milionski grad. I prvo, niko od nas ne može da primi svu omladinu u svojim plesnim školama, te stoga možemo da napravimo zdrave saradnje, zdravo rivalstvo. Da, druga da. Stvar, ovo što, o čemu ti pričam, to je isto bilo i ono, kad sam javno počeo Back in the Days, ono, bukvalo ono, klanje, ono, neko radi, ti se tamo izboriš za određenu cenu i neku, što kažem, uredi za džabe, a pazi, a nije da ti nemoj da plate. Znaš, jer onda posle dođu u situaciju u fazonu da neko ih ono kao ošori i onda u principu oni naravno to plate, ali kao idu na varijantu kao ok, ako možemo šta, ako neki klinci, neki to ono naš Nikogovići, tako da mislim da to jedinstvo nas je nekako ono, nekako uvek ono malo, naš malo nas je klalo, gde mislim da smo mogli mnogo više,
znači zajedničkim snagama i sve to. I mislim da bismo mnogo bolji renome mnogo bolje renome bismo dali od sebe u tom mainstreamu, da prosto dobijem malo veće poštovanje, da prosto ono se zna, čekaj, mislim, isti je đavo, razumeš, ono, da li u fazonu radiš neku drugu uslugu ili radiš ples. Usluga je usluga. Yes. Jer ono što recimo ljudi ne mogu da skapiraju, koji nas pozivaju, da recimo ti moraš da odvojiš, ok, ako ideš kod nekoga plaćaš članarinu, pa onda u fazonu platiš voznu kartu, pa trebaš nešto da pojedeš i da popiješ, pa tu su seminari, pa tu su malo prepomenuti kampovi. Znači to sve košta. A onda kad ti on kaže, pa kao šta samo, mislim isto kad su mene ono sve vremena zvali, pa kao, ali šta ti samo, treba mi tvoja vetrenjača, malo tu break. Pa da druže, ali znaš ti koliko meni kuk bio plav dok ja nisam naučio tu vetrenjaču, Simo sam se do jaja, razumeš, ono, iste go prepune i svašta nešto. E, to je ono što generalno ljudi ono naš ne mogu da skapiraju, a opet ono to naše nejedinstvo i zapravo to i omogućava da nas prosto ono iskorišćavaju. Da, ali dobro, ako se bar nešto bar malo ono promijenilo, ja sam srećan. Mislim, stvarno ono kao... Ja mislim da se promijenilo malo, da smo napravili neki kao napredak, mm-hmm. ali kažem ti, relativno do skoro sam... Zato mi je drago nekada što sam sama, mm-hmm. što koliko je dobro, toliko je loše, što se pripadam sama sebi i što samo mene zovu kao mene na angažman, ne zovu me kao plesnu školu, nego mi kažu, jasno. E, ti mi super džuskaš, treba mi jedna plesačica, zvaću tebe. Nice. Kada, znači ja kad vidim spotove gde su uključeno, gde je uključeno 10-20 devojaka, kažem svaka čast, mm-hmm. ne idem na hejt, uh-huh. jer kažem svaka čast zato što postoji toliki fond devojaka koje sve rade zajedno i koreografiju odrade i sve. Ja nemam taj fond, ja sam skroz okej sa tim. Ali zato, ja kažem, moja cena toliko, mene samo jednu, obezbedite da ne budem gladna i žedna. Znači, ali bukvalno. I to nema nekako... Ne, napojite me i to. Ali nekad nemam da jedem, nego samo mi dajte vodu. Mi se desilo, sam snimala spot, nije bilo vode na snimanju. A joj. A šta ima alkohol? Ja stala ovako, da, rekao, čekaj, ono stanimo, znaš kao, odigrala izlaz, no, 3 minuta na pesmi, kao, nema vode, kako mi nema vode, baš je bila ona situacija, kaos, ali dobro. Lagano, tako lagano. Da, u tom nekom smislu, lakše mi je što sam sama, opet ti kažem, volio bi da se priključim u nekoj plesnoj školi, jer zovu me i mene nekad pozovu ljudi i kažu mi, treba mi 5 plesača, treba mi 8 plesačica. I onda ja imam moment kad uzmem telefon, i onda moraš da ono skoliš, volim jednu plesnu školu, jao, neće mi dati trener, moram njega prvo da pitam, imamo i tih momenta koji su mi se desili, ili kao moram da krijem da si ti zvala, zato što kao samo smijem s njim da radim, i tim, ili onda tipa zovem jednu drugu plesnu školu, pa znaš, cena tolika, kako ja ne uzmem tu, onda uzmu tu šljaku, onda kao oni sebe tu ubace i onda kao ja, mislim, kao baš sam u nekoj neprijatnoj poziciji bila nekad, ali više dobrih stvari nego što ja to nekako. Mislim, pazi, meni to daje također motivaciju da se bar malo nešto ono promenilo, da je to bar malo neki hejt je se spustio, ego je ta sueta, da eto, jako prosto ono saradnje bude. Na zemlji. Evo ja, meni, ljudi koji se ne bavim poslom, kad se jednu samom kamel teku poznaju, bukvalno mi kažu, jebate, stoliko ljudi si radila s naše strane i scene i ti možeš se nešto samo normalno da pričaš, kao popuno si normalna devojka. Ja kao, da, ali mislim da to je poenta svega. Ne kao ja sad kao dnevnost, kao ja sam baby sugar i ti si ostao tu i tu, a ja sam to i to. Ne. Nice. Samo da i neki drugi, volio bi drugi neki plesači ako to neki rade i vide da to rade, da to spuste, jer će mi se mnogo život više dati i dobrih saradnji kad nije nos. U svakom slučaju, mislim da veliku zaslugu moramo da odamo mami i tati. Da, mami i tati ono, manire, tako je, kulturi manire, mama i tata. Tako je, usmeravali i podržavali sve to. Pazi, ja sam jako puno uživo, mislim, naravno priče nikad kraja, ali eto, ajde, bar smo oko malo načeli tu neku priču. Jedva čekam da ti ja uradim ovaj moj One Love Project plesni duet. Ja sam, onda kad smo se mi već čuli prvoga puta, ja sam već počeo, jer znam tvoj flow, ja sam već počeo, dalje mi stoji to na kompu da ne bi zaboravio, te neke sitne ove rutinice, jer ko uvijek, aha, što sa Sugar mogu, aha, znam da ona zna ovo, da sam sklopio sve to, tako da, eto, da Bože, ono, negde u nekoj bliskoj budućnosti, da se malo vratiš u tom našem, ono, kao real deal flow, hip hopu flow i tako vibe-u. Kažem, uživao sam.
Hvala tebi na gostoprimstvu, na vremenu, na ovim divnim pričama. Uvek kažem da neka priča će doći do nekoga. Znaš, i možda ćemo nekoga inspirisati, možda ćemo nekoga ono motivisati, no kraja krajeva fuzumno da motivišemo jedno drugo. Mislim, opet smo napravili neki uspeh, ali mislim da će još neko da bude motivisan. Tebi hvala, a poruka naravno za cijelu plesnu zajednicu je uvek one love you. Tako je, sad ću ja kažem one love. One love.